Posto ćemo to. Kako je povećiš što postoš? Šta ako da budu u finalu, da se ubijem? E, a Slovak pobedio stručnu žire i... A da li su joj dali prljivu košu? Ne, ja nisam očekivao. Ma koga voli najviše publika? Šta? Pa se ne kažeš to što ne znam. Ne, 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 ljudi, uzao već... Imaš li dres Damir od Lazeta? Čuo sam. E, ja sam to ne... Znaš Lazeta? Gotovo! Mislio bi, kad načeš razdelj, znači, pio da beriš šta hoćeš, ti mi nešto. Ti mi, ej, nešto, vidio si ima napolitanke, može napolitanke. Može, bude za tebe. I usta mi neki. Ko je još dobio? Ja ništa ne znači, to znači da nema. Kako, jel se za vokalne mogućnosti glasali ili za... Vokalne sigurno za glas su glasali. Sposobnosti, nije. Dobila si najviše 12, to ti normalna žena. Ovdje su ti devojke koji imaju glas, koje se bave ti, nisu dobile koliko ti si ti dobila. Od Rijana, od tri dobila, od Suzane, ona i Buljaš, Davirović, da se zajebo, da se jedni. Ti si svoje napore. Kakav aplauz, ti normalno, to treba gledaš, ko da je bitno u kojoj prvo mene. Ja, znao. Ne, ne blatim, ja da nisam, ne razumeš ti mene. Znam, od same publike, razumela sam. Ja, jedi, ovo uživaj i opusti. Ajde, bre. Vidiš, ja umirem od gladi. Paš ne da ti. Čestita mi te. Šta hoćeš, ovo će se zove. Ja da dobijem nešto. Da. To malo mi daj. Pa svi traže po malo. Dobro. Čekaj, Miki, daću ti se, čekaj. Evo, izvolite. Hvala. Miki, evo ti. E, možemo nešto čokolade, nešto drugo. Evo ovo malo, vidi koliko je malo. Šta? Evo, to je ništa. Miljana, ja neću ništa, hoću jedno ovo. Ako može, jedna kockica ovo. Daću ti ovo, samo da otvorim. Nemoj tu u konfisku da stavimo. Da. Kristina, meni može to. Kristina, meni... Sačekaj samo da se... Kristina, meni može to. Ovo ćemo da uštekamo negde, da ne bi nestalo. I ovo ćemo da mažemo palačinke. Neće da nestane, stavi ga to slavo. Ja sam jedila. Ako biskuću ja da ti pravim. Ne, ceo. Ne, ceo, jedan. Ovo široko. Pa ba, ba. Pa ti kad ideš napolje... Putovanje, evo, sve po dvaj jedan vikend. Jedan ti poklad, ti kad ideš napolje... Ne, dobio sam napolitanke, nešto drugo mi ti, šta ti... Samo nemoj da bude načeto. Ovo ćemo da uštekamo negde, da ne bi nestane. I ovo ćemo da mažemo palačinkić. Neće da nestane, stavi ga to slavo. Ne, sve ispiću ja da ti pravim. Ne, ceo. Ne, ceo, jedan. Ovo je jedna i jedna. Da si vidjela ovo... Ovo široko.